Ja sam kupila auto od prijatelja i za njega sam dal ovu jednu krasnu kožnu jaknu. Da? Normalno, uz njegovu još nadoplatu, jel tak? Jer jakne, stvarno, I sad gledajte, normalno, da bi ja registrirao sad taj auto, jel tak, ja moram ga prebaciti na sebe. E sad, da bi ga ja prebacil na sebe, ja najnormalnije moram platiti prenos, jel? Da. I ništa, ja sam bil tam na toj poreznoj, znate, i sad oni su meni rekli da bi ja zapravo trebal dati tu sad nekakvu lovu, ne, ali ja sad pitam kakvu lovu, mislim, za kaj lovu, da me razumete, ja njima objašnjavam da ja auto nisam kupil za novce, nego sam ga kupil u naturi. Nego ste dali jaknu. Tako je. Tako je, točno tako. Sad, znate, i oni sad traže za auto nekih 5% koje bi ja sad morao za taj prenos, ne? A ja se pitam, kojih 5%? Mislim, otkud, čemu, zašto? Razumijete? Razumijem, Oni mogu uzeti tih, recimo, 5% i to im ja predlažem. Uzmi, brate, uzmi od te kožne jakne, uzmi, strgaj rukav, podstavu, zderi, sve 5%. Mislim, nema problema, ne? Ali novce nikakve ne budu dobili, to nema šanse.